Slušajte, molim vas, šta mi se sinoć desilo. Odvezao mene muž do pošte i čeka me u automobilu ispred da ja nešto poplaćam neke kazne za prekoračenje brzine, pošto ih imam 15. I sad ništa, ja završila, izlazim iz pošte i neka žena protrčava ispred mene. I ulazi u automobil moga muža i poče da mu pokazuje nešto, on zuri u telefon i u momentu zaokreće prema njoj, gleda šta se dešava, a ja ispred automobila gledam i ne verujem koja je ova žena što ulazi u automobil moga muža. I ona nešto je zapričala, pokazuje, pogleda u njega u šoku, pogleda u mene u šoku i otvara vrat i kaže: jao, izvinite, perdona me, por favor. Kaže: donde sta policija? Ja gledam šta se dešava, gledamo se muž i ja gledam u nju, ona se izvinjava i kaže: ja sam slučajno uletala u vaš automobil, moj muž je parkiran, evo ga gore. I sad ništa, ja ušla u automobil i umrla od smeha. Da sam malo nenormalnija i ljubomornija, verovatno bih je prebila na licu mesta, ali pošto nisam, pošto sam chill žena, ono, što se kaže, ide gas, ajde poz.